Pa još uvijek se svodi to na neke manje količine, tolike količine prevelike ne. Mi što se tiče konja sarađujemo sa farmom Farma Šilja, oni za sada imaju dovoljne količine, ali je opet problem klanje, mora da to ide u klanici za kopitare. Mi kada koljemo opet su to nekih 10 grla, sve mora da bude legalno po propisima. Preprošle godine smo klali, to je bio Lesokak klanica Martinović, a ove godine su terani u Irik klanice, to je u Vojvodini. Tako da sve to poskupljuje i troškove i obaveze. Nažalost, hteli smo da ubacimo u našoj radnji da imamo proizvod od konjskog mesa, s obzirom da imamo nekih restorana u Beogradu koji veoma dobro rade sa tim mesom, ali nažalost u prirodu se to nije moglo da zaživi. Imali smo veliki problem sa konkurencijom koja je negodovala da se to ne treba raditi, to se ne... treba se raditi, držati tog neke tradicije. Nažalost, mi smo dokazali, u stvari, naš proizvod Mižurska poludivlje je pristojno u hipermarketu Roda. Tako da možemo da osvajamo nova tržišta. Imali smo i neke kontakte sa našim ljudima, gastarbajterima, koji živi i rade u Švajcarskoj. Kažu da se tamo meso od divljači, oni su zainteresovali kada su čuli poludivlji konji. Meso od divljači se tamo može prodati u neograničenim količinama i po ogromnoj ceni. Ali, nažalost, mi to ne možemo, jednostavno, dobro mogu da kažem da smo nesposobni da uradimo finalne proizvode i da plasiramo na tržištu. Na koji način možemo mi u Pirotu, vi i ostali vaši kolege, da odgovorimo velikim kupcima koji su naša nada za razvoj? Pa ne možemo da odgovorimo velikim kupcima. Moramo da se zadržimo sa malim kupcima na tim nekim manjim količinama. Dobro, a da li su mali kupci, mali investicije, mali planovi? Pa dobro, nisu mali planovi ako vi imate razgranatu. Ako ih imate više. Ako imate više, ako imate razgranatu mrežu, tako da s jedne strane to je dobro. Jer to je sve živa stvar. Jedni propadnu na neki način financijski, jedni ostare, pojavljuju se novi. Tako da to nek ne može da se generalizuje. Toliko su kupci, to sve je to živa stvar. Dobro, ali vaš posao u ovom trenutku ne zahteva veći broj radnika. Je li tako? Tu vi vučete dosta, radite, imate restoran, ali će jednog dana ipak postaviti zahtev da uposlite 5, 10, 15 lupam. Treba ih sanirati, treba obezbediti sve ono što je potrebno da bi se dale zarade, sve ostalo. Pa evo, ja što mogu da kažem, moj objekat je u stacioni centar, on je otprilike oko nekih blizu 500 kvadrata, završen je 70-80%, ali nažalost pomoći države nema. Mi pričamo o tome za strane investitore, njih mamimo da dođe ovde, da uposle neku radnu domaću snagu, dajemo im ogromne subvencije. To je bila priča dok je bio ministar Dinki, to se nastavila priča. Jednostavno, mi smo u drugoj poziciji kao da ovo nije naša država. Znači, za strance ima, za nas nema. Ja stvarno ne znam šta da komentarišem za ove stvari.